Popločan trotoar obećavao je da će Nemanjina ulica u strogom centru Šapca dobiti novi asfalt još 2016. godine, kada su pred lokalne izbore počeli radovi. Šabačka vlast je, pričaju nam stanovnici, tada obećala kompletnu rekonstrukciju vodovodne i kanalizacione mreže, što je uključivalo nove pešačke staze i asfalt na putu. Međutim, od obećanog urađena je vodovodna mreža i trotoar i na tome se sve završilo. Predizborno obećanje palo je u vodu, a ulica je počela da sve više liči na atarski put. Kolovoz koji je pre radova bio u lošem stanju pretrpeo je ozbiljna oštećenja. Kad su počeli da rade, ja sam rekao, nemojte razvaljivati, nama li ovo dobro ako nećete napraviti. Evo, 3 godine nisu ništa uradili. I drugo, uzano, vidite koliko uzano za vozila, a vidite koliko široko za pešake. Može 3 auta stati jedno pola drugo. I tu neki predstavnici naši koji su bili, ja sam molio, da odu, oni kažu da su bili i sve kažu uradit će i eto, 3 godine. Agonija stanovnika ovog dela grada 3 godine ne prestaje, rupe su se vremenom pretvorile u kratere, a vožnja je postala nemoguća. Svako ko prođe hvata se za glavu jer im automobili trpe ozbiljna oštećenja. Pravi horor je, kažu, kada padne kiša, a prašinu tokom suvih dana zameni blato i voda po čitavom kolovozu. Sad je dobro, ali kad je kiša, onda samo čizme mogu danas. Pa vidite kolike su rupe. Jer ljudi lupaju kola ovdje, on ne zna da je ovdje rupa. Kad se zaleti ovdje, svaki nasedne i samo čuješ gru. Sada već kivni ljudima je nejasno zašto je njihova ulica zaboravljena i to u prvoj gradskoj zoni. Plaćamo porez u prvoj zoni i glasamo iz prve zone. A oni rade po selima i po šumama, tam po potesima nekim i to. Pa bolje su tamo koji idu u njivu ulice nego ovdje. Ne ulice nego putevi. Ovo je sačuvaj Bože. Neraskidiva veza sa Nemanjinom je bosanska, koju je inače zaobišla tragična sudbina susedne. Ulica je, kako smo saznali, kompletno rekonstruisana pre 10 godina, te se domaćinstva preko ograde pitaju zašto su oni primorani da žive u katastrofalnim uslovima. Ostaju zatečeni činjenicom da u strogom centru Šapca svakodnevno gledaju jedan od najružnijih prizora u gradu. Taksi vozila na poziv više ne dolaze zbog uskog i razrovanog kolovoza.